I ljudi, evo ga, nastavljamo sada. Koji je ovo deo već? 5. deo je. Lukić ovo sviđa. Sada. Idemo Marcelo Malini. Brate, mi smo se sad potrudili da bude što bolja epizoda. Da, kada ovo završi idemo kući, Da stava na rednovanje. I malo da se jebamo na Skype-u. ali ja skoro nemam ni baterije, ja da vidiš. Malo da pričamo, pa. Kasiljo stano da popresu. Ako nam se do sada skinula FIFA, malo ćemo da je izigramo. A kako ćemo da se zove taj serijal? Puta do vrha. Sa kojim igračem? Ronaldo. Ja za malo. Ljudi za malo. Mira i Zoza. Idemo da pravi greška. Koliko ćemo sad dobiti prikazanih novo? Brate, 5 klipova stavljamo odjedno. Više ćemo nego Stefan Damjanović. Da. Imamo i Saba, imat ćemo onda više Saba. Da. On je pre mene počeo da snima. Da. Koliko nam već ima prije? Kako se zove? Ronaldo to stiže. Prikazanih. Ovo ima 14 prikazanih. A? Ma mi na neku.